Vranjanka Jelena Stanisavljević, koja se već desetak godina bavi proizvodnjom ženskih torbi, dobitnica je nagrade Najžena 21. veka za najlepši robni brend online usluge koje dodeljuje udruženje najuspešnijih privrednika. Njen brend Jeca Tašnice nastao je spontano, u porodici, s obzirom na to da su roditelji strukovno povezani sa šivenjem, a da sama Jelena, iako diplomirani ekonomista, nije imala posao. Nije bilo posla u struci odmah nakon završenog fakulteta i da bi ispunila kvalitetno svoje slobodno vreme, pošto meni roditelji su inače šnajder i majka visokokvalifikovani modelar i otec koji se kao iz hobija bavi šivenjem. I onda smo krenuli za sebe i sestru, inače sestra je ta koja je bila inicijator da se sve ovo krene, iako ja tad uopšte nisam ni zamišljala da će to da izraste u jedan lepi biznis koji je danas ono što meni obezbeđuje, meni i moje porodici obezbeđuje egzistenciju. I mi smo tako krenule za sebe da šijemo neke tašnice koje ja zovem jasučnice, koje su tad bile jako popularne za sebe, za svoje drugarice. To je naišlo na lep odaziv i interesovanje i eto tako smo krenuli i evo, sad sam tu gde jesam. Stanisavljevićevo je šivenje torbica sada posao kojim obezbeđuje egzistenciju za sebe i svoju porodicu, a zapošljava i jednu radnicu. Specifičnost njenog brenda je što kupci sami mogu da odaberu dizajn, oblik i dimenzije torbe, to jest da dobiju unikatan proizvod. Ima i planove za proširenje biznisa, a mladim ženama koje bi da se otisnu u preduzetničke vode je poručila. Smatram da je najbitnije da žene veruju u sebe, da imaju neku ideju i da se ne plaše da se okušaju u tom. Preduzetništvo nije bauk. Preduzetništvo je nešto jako lepo, nešto što bi vama stvorilo zadovoljstvo jer radite posao koji volite. Naravno, podrška mora da bude prisutna, podrška najbližih, podrška prijatelja, koja često izostane, ali avaj. Tako da slobodno, žene, nemojte se plašiti, ništa nije strašno, samo ako volite, ako verujete u sebi, ako volite ono što radite. Meni je posao bio jako kreativan i jako zanimljiv, nijedan dan sa nijednim drugim nije bio isti, jer su različite boje, dezeni, baš je dinamično onako i to je jednostavno ono što je mene osnažilo da ja svoj posao podignem na veće nivo i da registrujem firmu i da to bude egzistencijalni posao sad za mene i moju porodicu. Svečanost dodele nagrade Najžena i Najmuškarac 21. veka organizovana je već 20. godinu za redom od strane udruženja najuspešnijih privrednika.